Ali ove četiri za sada što malo širili, sve i znači, ako smo širili dalje preko Drakića kuća, jer zrijeva postepeno. Aj, malo smo čuli oko toga ko će ljudi tu reći. Ajde, što je da snimiš dobar kadar, ne? Trčom sam odradio možda jedno. Kukuruz, pšenicu, sve možemo da proizvedemo. Sve, samo treba dati. Interesovo, vi ste rekorder po količini ili imate... Ne! Po svemu! Bila na 60, ali sam išao do 128. To je svaka čast, došao si do prava. Koliko imate tona? Dobro, vojen. Pa ima skoro svaki drugi dan berem po jednu 800 kila tona.